it. Ja sam se umorio, ja da čekam kući. Šta je ovo? Halo, gdje se vrate? A, danas na plaži malo, se bučnimo. Što fali? Aj, ja nemoj da zajevaješ. Ponesi šta nam je potrebno i dođi. Aj, aj, vidimo se. Kad dođem u Bosnu, šta bi mogao kupiti? Možda neko auto. Mogao bi se neki BMW uđen, a? Malo da prošavam. Nije loša ideja, bitno je sam da dođemo. Aj, ja. Joj, brate, sve mi je više do pive, tako da mi je odspavati jedno 20 dana, a se odmorim od svega više. He, oni će meni korona. Kakva bre korona, ja sam najbogatiji čovjek, ja imam milione. Meni to ne može ništa, ja ću parama sve riješiti. Aja. He, alo brate. Jel izlazimo večerak? Ouku, što? Lele, koji ti, kretir? Kakva korona, ba to je samo obična gripa, jes normalno, šta priča o to? E, večerak da se nacu, nemoj da ti ja moram dolaz kući. Ama kakva koraluba, jes normalno, ne može, mora. Večerak dolazi. Nemoj da te ja opet bijem. A ja, ti zaboravio kako prijatelj udara. Lele, koji debil, e, korona, aj, korona. Pa tu u Kini, ara, nemoj. I da dođi, madaga. Taman sam poželio malo odmoriti ovaj mozak uz ove igrice. Ali nema veze da hoće više ovo prvuđe. Ajde, dobra. Go! A, ča ti gospe, majko i monu. A oni turisti nisu nam, ba to je peksin. Fuj, dođi, ovdje kod nas prlja more. Ba, bježi, ba, ja, sad ja moram se napun kavić, ba. Joj, zašto? Oj, kakve li će ove godine biti? Evo, ako budu opet srali, kasnili sa ispali, mada im mogu ovaj trnoko puno osigura, majko im je uvijek kasne, oni uvijek kasne. E ovo je se čekalo, ovo je život, samo ležanje, brate moj. Ovo je koja gotiva. Sinovi moji, pošto vam je tata teško bolestan, tebi ću Aleksandre da ostavim kuću. Jovane, ti uzmi auta. A kćerka nek uzme, pa šta ja znam, nek uzme pola bogatstva. Oj, lele, da hoću više ovo toči. Treći dan nisam izašao napolje, nisam vratao u danu. Sad se više na čovjek mali, nisam vodi da mu to se vodi. Pa ja ću da poludim. Ubit će ga Bili kao zeca.